jedna knjiga sa Egiptom, ja sam se mnogo uplašio i ja ću da je uznem i ići ću tamo gde su živeli oni i ja ću tamo da nađem njegovu grobnicu. Zato što je danas rođen Andersen i onda zato smo došli. I onda smo zato došli u biblioteku. Jeste li čitali njegove bajke? Da. Jeste napravili ovaj strip ovde iza? Da. Ko je sve radio strip? Pa svi mi. Svi vi. A šta, konkretno šta si ti uradio? Pa ja sam radio jedan, ja sam radio, pa svi su iz negde, ovde su samo dva. Hoćeš da staneš pored svog druga i da mi pokažeš šta si ti uradio? Ovde su svi i ovde i tamo su svi i ovde su neko, recite isto. Da proslavim Andersenov dan. A zašto nije... Njegov dan? I što je on radio? On je pisao knjige za decu. Šta volite? Koja je vaša omiljena bajka koju volite da slušate tako sa drugarima njegov? Olovni vojnik. Male sirene. Olovni vojnik. Olovni vojnik. I šta ste vi to danas doneli da poklonite biblioteci? Doneli smo neke stripove, smo napravili u bajkama i onda smo doneli to za biblioteku. A šta ćete da dobijete od biblioteke? Članske kartice.